zaslužena pobjeda, izuzetno teška utakmica, slobodno može da se kaže i prvoligaška, dosta trčanja, borbe. Na kraju eto, mi smo boli, bili bolji za, za taj jedan gol. Po meni potpuno zasluženo, imali smo inicijativu veći deo utakmice, runisali tim golom, tako da potpuno zaslužena tri boda. Prvo poluvreme do dosta borbe, ekipa Jagodine, mlada ekipa, ali vidi se da su dobro namešteni i to da znaju šta hoće. Tako da Prvo polovreme je bilo borbeno bez nekih izglednih šansi, drugo polovreme već je to došlo sve na svoje. Opet kažem, poslili smo taj gol i bili bolji za baš za taj jedan gol. Ko je asistirao, kako je pao gol? O, mislim da bi neka presečena lopta bila tu na, na njihovoj polovini. Došla do Denisa Ristova, Denis Majstorski, zavuku između štopera i to je to.